moji uskarci, pošto se ja jedan od retkih koji je pola uskarec, pola je Blenčani rodu, se ovdje malo više odavde na trgu našem. Hteo bih da vas pozdravim i da vam se zahvalim na ovako dosta dobrom broju, zbog toga što mi svi znamo da su naši uskarci većinom u inostranstvu, većinom rade van svog zavičaja. To je jedna od i dobrih i nedobrih stvari, ali sad to je što je. Kao prvo, hteo bih da vas pozdravim i upoznam sa našim kandidatima za poslanike u Skupštini grada. To su doktor Oruč Karadolami, koji je na drugom, morat ću da gledam, ne znam, na pamet. Ok. Pošto prvo skoti je nešto nije. Onda je tu, na drugom mjestu je Abbas, na trećem, kasnije ćemo potom to da pokažemo. Svi znate vi kako smo mi radili i dok nije bio NDS i sad sa NDS-om, u stvari mi smo to svi NDS. NDS u principu kao stvaralac. NDS je partija koja se pojavila vrlo skoro, znači pre 3-4 godine, i koja je, kasnije ćete vidjeti šta je sve uradila, jer struktura NDS-a su ljudi koji grade. Malo imamo filozofa, verujte, sve su to doktori, inženjeri, ekonomisti i ljudi koji ostvaruju ideje. Ništa im ne ostaje na ideji. A to, ja sam jedan od njih koji vodi te poslove, a ova zgrada pokazuje da mi stvarno radimo. Jer svi znate da sam ja projektant i izvođač. Vidjeli ste, za 3 godine i nije malo, stvarno nije malo. Ako uzmemo da pre toga samo smo mi slobodni strelci inženjeri radili, ostali nisu je prepredi mnogo. Sad bih da predstavim listu kandidata da dam reći našem kandidatu iz Pouska, Mustafi Hajdari. Dragi moji mestanice na Pouskoj Sramgari, koji smo ovdje pored sebe imali iskusnih političara od mene, imate, kad ste mene došli, ja sam onaj koji je vaš kandidat sad za predstojeći izbor. NDS je stranka koja ima puno snage i koja na svojim predizbornim skupovima ne nosi glasačke listići, da bi vam pokazivala vi ste dovoljno pametni i svesni da 3. novembra kad budu izbori i izađete u većoj masi nego što ste sada i zaokružite broj 97, pa ako već ja ne bih puno da odlučim, priznam, pošto nisam bio toliko iskusan, ja bih sad dao reč našoj predsjednici Emiliji Ređepi. Pre nego što ja govorim, ja ću dati reč Erminiji Jonuzi, koja je iz ovog sela poreklom, ona je odbornica u Skupštini opštine grada Prizrena, jedna od zaslužnih osoba za implementaciju mnogih projekata, tako da će vam se ona obratiti. Kao prvo, ja bih kao da poselam im sve prisutne ovde. Mene kad pitaju
pitaju odakle si, pošto sam ja rođena u gradu, ja uvek kažem ja sam iz Pouska. Moj otac rođen ovde, kao mali je došao u grad, ali ja sam odavde, moji su koreni odavde. Ja se veoma ponosim šta da kažem, u stvari prvo ću se opet obratiti vama. Ja sam Ermina Junuzi Saiti, ko me ne zna, ja sam profesorica engleskog jezika u srednjoj školi medicinskoj i odbornica sam ispred naše Nove demokratske stranke u Skupštini opštine Prizren, zajedno sa mojim kolegom. Šta da vam kažem, a da ne znate? Naša stranka, Nova demokratska stranka, se formirala pre samo 4 godina. Došli smo ovde pre 4 godina i potražili od vas da nas podržite. Tražili smo vam glas i dobili ga. Sa vašom snagom, sa vašim glasem, vi ste bili naš vetar u leđima i dozvolili ste nam da vas vodimo unapred. Za te 4 godine naša stranka je uspela da realizuje masu projekata. Doneli smo investicije od preko 4 miliona eura u svakom našem selu. Nema tog sela koji nije dobio nešto. Međutim, šta smo mi dobili? Naše selo. Nemojmo da se lažemo, nemojmo da se varamo, ovaj put nije nam doneo niti Hođa, niti bilo ko drugi. Naša stranka, na čelu sa gospođom Emilijom Redžepi, kad god bi nešto radili, ona bi nam govorila: nemojte da se hvalite, ljudi znaju, narod zna. Međutim, ima i takvih ljudi koji bi želeli da prepisuju sebi ono što drugi radi. Ja neću više to da dozvolim. Nekoliko puta smo pričali o ovome i u kancelariji, ona je uvek navaljivala narod zna, pa došlo je vreme da se hvalimo našim radom, ne tuđim. Dovoljno smo toga uradili da bi došli ovde, ne kao prvi put da vas molimo, kao nepoznati ljudi, sada već znate ko smo, sada već znate šta smo uradili i sada smo došli, kako da kažem, a da ne zvučim pregrubo. Ja mislim da nismo došli da zahtevamo vaš glas, nego da smo ga zaslužili. Kao deo egzekutiva, kao deo tima ljudi koji su radili, a tu su bili naša predsjednica koja je poslanik u Skupštini, u parlamentu, dr. Oruć, kao šef parlamentarne grupe ovde u Skupštini opštini Prizren, ja kao odbornica u Skupštini opštini Prizren, gospodin Almir Saiti kao direktor direktorijata za kulturu, omladinu i sport. Mi smo bili tim koji je radio ne za našu dobrobit, ne za naš interes, nego za interes cele naše zajednice. Samo onaj koji je slep može da kaže da nismo dovoljno uradili. Uradili smo dovoljno, a možda i previše kao početnici i kao za početak. Šta ćemo uraditi dalje za ovo selo, naše selo? Ja mislim da je jako perspektivno da donesemo jedan sportski teren, pošto su ga i ostala sela dobili, sada je red i mi da ga dobimo. Razgovarali smo sa gospodinom direktorom, to će sigurno biti, a o ostalim stvarima, što vas muči, što vas tišti, o vašim ostalim potrebama, mi smo i dalje tu. Dobro bi bilo da češće dolazimo i da vidimo, ali i toga će biti. Sve što vam treba, budite sigurni da ako ne sve ono što smo obećali pre 4 godine, ako nismo ispunili 100%, onda vam sigurno kažem da smo ispunili 80%. Nemamo vremena ili ne možemo da dođemo do vas,
Naša kancelarija je na Baždarani i ja vas molim, kome god treba pomoć, mi smo uvek tu za vas, a posebno ja. Da ne dužim previše, ono zbog čega smo došli, kao što je i Mustafa rekao, mi ne nosimo listiće sa sobom, vi dovoljno dobro znate za koga da glasate, a treba da glasate za NDS, za 97 broj, za broj koji vam je doneo promene, a doneće vam je... Sad, da li ćete glasati za Mustafu, da li ćete glasati za mene ili za bilo kog od mojih kolega, to je vaša stvar. Najvažnije je da glasate za broj 97 i nećete se kajati. Toliko. Ja se zahvaljujem Ermini, našoj profesorici, odbornici u Skupštini opštine Prizren, poštovani meštani sela Pouska. Ja vas u moje lično ime, u ime Nove demokratske stranke srdačno pozdravljam. Zahvaljujem se na vašem masovnom dolasku. Zahvaljujem se Mustafi na njegovoj hrabrosti što je uopšte uzeo učešće da bude deo Nove demokratske stranke. Eto, ponosni smo na sebe, kao što reče Jermina, što smo doneli put za Pousko, nastavljamo ga za Jablanicu. Danas imamo informaciju da ide put i za Manastiricu, tako da ja bi sa jednim velikim aplauzom... Mi smo kao stranka od samog osnivanja imali jednu bazu ovde. Ja se zahvaljujem svim našim ljudima koji su nas podržali od samog osnivanja, a vidim sada da će biti definitivno veća Mustafina podrška, Erminina i svih nas. Kao stranka i kao predsednik stranke lično prezadovoljna sam na ovaj timski rad, na ove ljude koji su visoki intelektualci, pre svega ugodni ljudi u društvu, a što je najvažnije, veliki operativci na terenu. Videli ste i sami, mi u ovu izbornu kampanju ulazimo jako mirno, jako fair, jako korektno. Videli ste naš rad, više od 4 miliona eura iza sebe za ove 4 godine, razni infrastrukturni projekti. Ne interesuju nas drugi politički subjekti jer oni nama nisu važni. Mi mislimo da možemo više od njih da uradimo, dokazali smo da možemo, da smo sposobni i da vredimo mnogo više. Ja bih vas pozvala da nam još jednom date poverenje, da nastavimo ono što smo započeli, da podržite sve ove mlade snage koji su ovdje, da glasate za broj 97. Meni je najdraže od svih kandidata, najdraži mi je Mustafa, upravo zbog toga što je uzeo inicijativu na sebe. U selu, ovo je jedino selo gde je Nova demokratska stranka izgubila na prethodnim izborima, a izgubila je, znate kako su pokradeni glasovi. Tako da, ja vas pozivam da 3. novembra zajedno sa vašim porodicama najbližim dođete na izbore, glasate, podržite Mustafu, Erminu, koga god vi hoćete, ali obavezno zaokružite broj 97, jer ako u nijednom selu nismo izgubili, nećemo ni u ovom. Dragi naši simpatizeri, dragi naši članovi, dragi meštani sela Pousko, sela Malejku, dugujem vam jedno veliko hvala za pre 4 godina što ste nam dali i pored toga što nismo se posebno pripremili za ovo selo, znate zašto, mi smo bili prezadovoljni i onim brojem glasova i ja vam upućujem jedno veliko hvala za tako. Sada se dosta toga promenilo na našu korist, znači prošlo je 4 godine našeg mukotrpnog rada, a posle ovakvih iscrpnih diskusija ne znam šta je meni preostalo da kažem. Uglavnom, meni je pripala velika čast da budem nosilac liste ispred ovih ljudi koji će da nastave, da brane i da pojačaju rejting Nove demokratske stranke.
sami znate, ova stranka je na opštinskim izborima pobedila i osvojila 2 poslanička mesta. To smo bili u početku gospođa Redžep i ja, kasnije je zamenjena sa gospođom Erminom. Znači, za sledeći mandat nadam se da ćemo imati najmanje 2 poslanika, jer bez toga rad će da se svodi na nešto slabiji učinak. Znači, morat ćemo što masovnije da izađemo, da damo glas našim ljudima, da osvojimo što više mesta i lakše ćemo, znači, doći do cilja. A naš cilj je, kao što ste čuli od prethodnih govornika, znači da osvojimo što više mesta, da pomognemo našoj zajednici, da bolje živi, da ima bolje uslove za život. Znači, mi smo za ove 4 godine postali jedna, da tako kažem, politička sila u Republici Kosovo, tako da nastavimo tako. Mi to bez vas ne možemo. Znači, za to je potrebno vaša pomoć nama, vaša podrška konstantna, kao što i do sad bila, i nadam se da vas nećemo izneveriti. Ja se slažem da je možda pousko bilo na najnižoj skali, znači sela koja su šta dobila, ali nadam se da ćemo u narednom mandatu doneti ovde sve što vam je potrebno u granicama naših mogućnosti, te vas toga pozivam da prvo što masovnije izađete na izbore 3. novembra, a naravno i da zaokružite broj 97, iza koga se krije Nova demokratska stranka. Za koga ćete glasati? Nama je isti cilj, svi mi stojimo iza istog cilja i hvala vam još jednom što ste se odazvali danas. Ja bih sad da dam reč našem direktoru kulture iz Prizrena da nešto kaže o budućim projektima koje mislimo da radimo ovdje u klubu. Poštovani prisutni, poštovani meštani, selam alejkum. Danas smo ovdje sa vama. Jednostavno nismo mogli u prethodnom mandatu da stupimo sa vama u kontakt, da tako kažem, niti vi sa nama. Jednostavno stvorili smo jednu barijeru. Vi ste se odstranili na drugu stranu, misleći da se jednostavno mi nećemo sa vama sarađivati. Poštujem vašeg predstavnika odavde koji je u Skupštini Kosova. Međutim, ono što smo mi uradili za naša sela, mi smo htjeli da to uradimo i za sva druga naša sela. Sva sela koja su sarađivala sa nama, mi smo im pružili priliku da uradimo nešto. Sa vaše strane nismo dobili taj signal, niti smo dobili, da kažem, ruku kako bi mogli da sarađujemo. Malo pre je gospođa Mina rekla kako ćemo da ovdje da izgradimo stadion. Ja znam da vi imate stadion. Imate stadion, zapravo vama je neophodan taj dom kulture, odnosno sportsko-kulturni centar koga imaju i sva ostala sela. Zato ja vas pozivam, u redu je to što podržavate vašeg kandidata, ali pružite i ruku nama, vidjet ćete da i mi možemo mnogo bolje i mnogo više. A da to nisu samo prave reći, pa ja ću vam reći, pogledajte planjane. Naravno da smo počeli tamo gde smo mi, pa idemo dalje. Kad završimo, naravno završili smo sva ostala sela, ostali ste još vi, Novo selo i Gornje selo. Pa zato ja vam pružam ruku, NDS vam pruža ruku, izvolite, uđite u NDS, dajte priliku NDS-u da i kod vas uradimo ono što smo uradili u druga sela. Ja vas pozivam da na dan izbora 3. novembra izađete i naravno zaokružite broj 97, tako ćete nam pružiti ruku da jednostavno zajednički radimo za bolju budućnost svih nas. Hvala. Ja bih zamolio, ako ima neko nešto da pita, nek se slobodno obrati. Zamolio i ove prisutne koji se nalaze tamo u hodniku,
mi smo demokratska stranka, nema veze ako se tamo nalazi sin Rasima Demiri. Niko niste da pita. Isto dobijaju oni isti ljudi. Isti ljudi dobijaju. A nakon ovo se do nikad nije obavesti da treba nešto se da. Kako oni izbučkaju u tišinu, dobiju samo, vidi se nešto se rade. Neki nov član, neki meštani nov da počne nešto da uradi on, nema šanse. To je jedan mali supermarket koji šalje i šta su to sve. To je sramota. I sve ove mlad narod ima neći. Evo da mi kažem, idem i ja. Idem i ja, više nema. Ja ću sa ženom za koje sve dosta. Zašto? Nema oni život više. A nema da se laže da svaka stranka počela ovo svašta. A nijena stranka nije odličila da otvori na mini fabriku. Nijedna jedina. Izlotila se. Elaborat ekonomske održivosti na ovom terenu. E sad, nije da nismo to radili. Ja ću vam dokazati samo da smo za ove 3 godine zaustavili privatizaciju naših objekata, društvenih objekata na teritoriji opštine Župa. Zašto smo to uradili? Jako je bilo teško da se to uradi. Možda ste informisani. Zaustavili smo iz razloga da ti društveni objekti ostanu društvena dobra koja će našim ljudima služiti za otvaranje nekih pogona, da ne bismo plaćali kiriju i izgradnju objekata i šta god. I uradili smo to kao jednostavno neki prihvatni centar za strane investitore. Ono što je u ovom trenutku bitno jeste taj naš pregovor sa Turskom republikom, odnosno sa tim turskim biznismenima koji žele da ulažu u naš kraj. Time smo se posvetili skoro godinu dana. Stvaramo te predispozicije koje su bitne za ekonomski razvoj. Doneli smo norveškog i holandskog ambasadora u Rečane upravo zbog razvoja stočarstva. To su ambasade koje najviše ulažu u naš kraj. Ne govorim o onim koncentratima i tim sitnim stvarima koje su podeljeni, znate i vi kako su podeljeni, kome su podeljeni. Ono što se dešava u vašem selu je organizovani kriminal. Ja pred medijima pozivam nadležne organe da se pozabave sa svim investicijama iz Ministarstva za poljoprivrede koje idu u vašem selu određenim ljudima. A samo nešto da dobro. Ovo što je ove pare za daje za mene. Kaže, moram da započeti polju. Pa znaš što moram započeti? Svoju ženu, svoju sestru. Zato sam rekla organizovani kriminal i familijarizam. A nikoga su strane da započeti. A to je ogromno. Ogromno. Ja mogu proveriti, onaj koji želi da ima te informacije koliko je novca, koliko je hiljade eura uloženo u ovom selu, privatnim licima, 2-3, ne puno, ne govorimo puno, ja vam to mogu doneti, da imate kao dokaz. Govorila sam htjela sam da se nadovežem pre nego što Čemalj, jer on jako bolje zna da obrazloži taj ekonomski program, htjela sam da se nadovežem da nama nisu, kao društvo u celini, nisu nam bitne jeste bitne trenutačno neke investicije za stočnu hranu, koncentrate i šta god, ali jako nam je bitna podrška Ministarstva za poljoprivredu da se ulaže za celokupan razvoj stočarstva. Mi smo u parlamentu, ja lično sam kritikovala 2 godine Ministarstvo za poljoprivredu dok nije te kriterijume ublažilo za manjinske zajednice. Ogromni su bili kriterijumi koje manjinska zajednica jednostavno ne može da ispuni i nema pravo da aplicira za te fondove. Mi kao zajednica još nismo uzeli ni jedan fond od Evropske komisije za ruralni razvoj, što je najbitnije. To je taj lanac koji sada mi radimo sa njima, Čemalj će vam o tome objasniti jer on radi taj tehnički deo. To je ono što mi treba da ubedimo Evropsku komisiju da mi kao zajednica imamo kapaciteta da otvorimo jednu mlekaru, imamo kapaciteta da zaposlimo 100 osobe, imamo kapaciteta da razvijemo seoski biznis, turizam, familijarni,
On će vam o tome govoriti. Znači, To je ono što... 100 osoba zaposlena, ne 3 osobe. U vašem selu, nažalost... Jedna primjer toga. Sad je naša jedina poljoprivredni prihod, imamo koje kestene, koštane, kako je. Da. Naše to kako da nemamo kuću da je problem. Nažalost. Ja osobno što još da prodao sam 5 i 27. A ono ne zna svi što baca. Ne može jedna mini fabrika sad da se to konzervira. Ima konzervirane koštane, ima da se kupe. I ovo naše ne treba. Zašto to? Nam se zaposleno, ako sedmski, a nema da nam proba da nam treba. Ja se zahvaljujem, vrlo rado želim da pričam upravo ovim problemima, znači iznosite, jer radi se o jednom selu koje treba da bude možda uzor ili neka poluga nekog razvoja župe. Međutim, ja ću krenuti od iz istorije vrlo poznate činjenice. Na jednom, recimo, na jednom skupu oni koji su stvorili ogromnu budućnost za mlade, bili su nešto slično kao mi. Međutim, NDS sada zahtjeva jednu ogromnu podršku iz razloga što želi, ako može samo, što želi da se dođe do zajedništva. Ukoliko NDS možda vam izgleda nemoguće. NDS jedini ima ekonomski program. Znači nemaju ni PTK ni NDK. Nećemo da govorimo o ostalim partijama. Ja znam koliko je moglo ovdje više. Međutim, valjalo je nešto ono što će NDS u buduće da vam pruži. Jer zamislite, ja sam tu. Tu je sina mog školskog druga. Isto Rakić. Znači, već smo stvorili jednu strukturu ljudi koji mogu da pomogu taj razvoj napred. Međutim, treba nam zajedništvo. Želimo da pobedimo upravo sa tom pobedom da pozovemo na zajedništvo Bošnjake. Mi nećemo kalkulisati radi mjesta nekih, ja se slažem recimo sa predsjednicom. Ovo što ti kažeš, zaposli se neko, dobije neko, pa znate, korupcija je krivično delo. 6 mjeseci je najmanja kazna, a postoji ona druga kazna, naknade štete. I jedna osnova da se popravi je korupcija, a ne, to su već krupna dela i tako dalje. Zato vas pozivam, mi imamo program, ja vam tvrdim, čućete, doće neki i reći će, ja imam program da u svako domaćinstvo donesem mašine. Pitajte ga, da li znaš šta ja radim? Koja mašina? Neće znati da vam govori. Međutim, imamo program na bazi onoga što treba da stvarno eliminišemo u potpunosti nezaposlenost u župi. To vam tvrdim, verujte mi. Ja sam i normalno sada u NDS-u, zato što sam video da imamo mogućnost za to i da te košničare zaustavimo. Naprimjer, zar danas da ima nezaposlenih župa i da i danas da župa ima najviše nezaposlenih? Ne, to je sramota. Međutim, ne možemo mi sada delimo odgovornost sa nekim. Želimo da od sutra bude bolje. Vrlo jednostavno. 2005. godine mogli smo da imamo opštinu. Ona je data Manuški. Znači jedno 10 puta sigurno sa manjim kapacitetima ekonomije. Od tada do sada 10.000 plata su mladi ljudi izgubili. Zamislite to pomnožiti i tako dalje, tako dalje. Prevalac je isto 2003. godine. Ja sam znao da će se dogoditi ovo što se dogodilo. Da će sve ustati, da ruši sve te tvrđave gore i tako dalje. Jeste ustao, ali mi smo već napravili €1 milijardu štete. Zamislite, ja sam napustio. Ja vam mogu da vam pričam recimo lokalnoj upravi. Radio sam ja u opštini. I konceptirao sam jedan program koji je na nacionalnom nivou baš upravo ovako što mi sjedimo. Kako da opština bude u vezi sa građanima. On je pobedio. Prema tome, tvrdim da ima snage da napravimo recimo to pozitivno zapošljavanje, jer zapamtili smo milijardu štetu smo imali,
postavio sam program, 2003 sam napustio opštinu, gdje je Prevladac bio glavna destinacija turistička na Kosovu. Zamislite koliko bi hotela bilo da nije došla jedna politika koja je to sve skušila. Da li nisu znali? Ili su to namjerno radili, ja to ne znam. Nemojte samo da još jednom nastavimo ovo umiranje. Oni će doći, prsit će se, reći će evo Prevladac, ruši se gore. Hvala Bogu što je svet odlučio da to ruši. Inače, bit će to još jedna laž i tako dalje. Sad da se malo osvrnem na ono što treba da bude, ali to ću ekstremno vrlo brzo. Mi se znamo ovdje. Ja sam ovdje činio usluge čak i ljudima koji su u ovoj drugoj, baš za sada, sigurno će biti oni naši. Činio sam im usluge, dobijali su sredstva, nisam gledao što pripadaju nekom drugom, recimo, političkoj opciji i drugom konceptu političkom. Da posao bude jedan uzor za čitavu župu. Znači, sredstava ima i vraćaju se sredstva nazad. A zašto se vraćaju? Mi za poljoprivredu, gdje smo planinsko područje, nismo mogli ni jedan program da proguramo zato što se tražila, postoje neki cenzus. Toliko treba za jednu ovcu, toliko treba površine za jednu kravu. Za mene je to smak sveta bio. Da imamo ljude koji su gladni kada se propisi prave i da kažu ne, mi smo planinsko mjesto, nemojte nadal sustavati sa to površinom i tako dalje. Šta ćemo mi da razvijamo osim turizmu časa? Nismo prošli sa nijednim programom. Tako već. Znači doći ljudi koji znaju, koji je intensiva. Ja sam rekao recimo, imat ćemo jednu ekipu koja će i educirati, koja će i praviti programe, koja će i potrčati recimo što gdje treba. Ja zahvaljujem da završim recimo, ako ima pitanja, možemo konkretno razgovarati. Čak možemo dirno i šta bi moglo onda se razvije. I u svim selima, negdje ih ima 14 u župi. Toliko hvala vam. Ovo isto deo vas moram da poznaje, zato što dolaze godine primjećujem neke republici. Što se tiče odgovora na vaše pitanje, gospodin koji je postavio jako zanimljivo pitanje, problem zapošljavanja. Ja radim u birovu za zapošljavanje. Jako sam zainteresovan da se naši ljudi zapošljavaju, međutim, jako je slaba zainteresovanost. Recimo, mi sad imamo konkurs za fabriku brite izgledujući u Koriti u Prizemu. Traži se 100 radnika. Nijedan se naš nije javio. Juče, prekjuče se jedan javio, čini se. Evo, apelujem na mlade ljude. Pozivamo vas da se nama dođete, aplicirajte. I imamo još jedan problem, recimo imamo stručno osposobljavanje za mlade ljude. Ne dolaze naši ljudi. A mogu da uzmu uverenje o završenom kursu i tako. Nek dođu, ja ću da ih usmerim, da ih pomognem. Znači, nije da ne postoji mogućnost. Samo treba tražiti. Znači, poslova ima. Imamo, recimo, mogućnost traži nam pomoć često mlade ljude. Oni mogu da završe kod nas taj kurs i da dobiju uvjerenje i odmah će se zaposliti. Znači, nije to veliki problem, ali trebamo ga tražiti. Znači, toliko od mene. Završimo ovaj naš skup. Htio bih samo još nešto da dodam, da svi naši uskarci, svi mi znamo da kako se dolazi i vi lijepo dobro znate ko je dobijao i ko još dobija. Prekjuče je objavljeno po 40.000, ko uzima ogromne, ko je u prvih 10 u skupštini po platama, a ovde 3 pleme, 3 čoveka. Ostalo 97%, slučajno je ovaj naš nije to, naši puskarci ne dobijaju ništa. Apsolutno ništa. I vidite, proverite nas, probajte da glasat, da nas izaberete ovaj puta, pa će da vidite da li ćemo mi to da promenimo. Verujem da nema šanse da se dogodi da više, bez obzira što je Sejfija moj prijatelj i Dajko, nikad ne bi dobio samo on. Nema teorije da dobije, NDS to ne dozvoljava. Vi, ako imaš nešto još da pitate... I nema 2 kvadrata zemlja, to bi treba. Evo, a to ja znam, oni je to mašine, uzanice, ja na svom dobija 4 na sad
ni ovo, ali stvarno me iritira jučera kad sam čuo, opet ti isti dobija. Opet isti u Lečani, opet isti u Lečani. Da bi se zapustilo, ni jedan ne zove, ni jedan ovo. Ja sam prošla, bila je sastavna ministar iz vlade prvo, ovdje si tamo. Ne može to, zašto ne može? Neće moći, ja nemam ne moram da ne reći. Ti pitao sam što smo želi. Tebe sam jedna plata Nina Vlada, ovo. Nemoj da više dozvolimo da nas neko, nas puskarci, ja sam ne smatram puskarcem, da ne više voza za sitna para. Ja se zahvaljujem svima vama i